Zapravo, ovo je prvi sastanak gde su predstavnici Ministarstva održivog razvoja i turizma Crne Gore učestvovali po jednom ovakvom pitanju i zaista nam je zadovoljstvo što smo bili u prilici da budemo kompletno deo tima koji će učestvovati zajedno na rešavanju svih ovih pitanja koja se odnose na rešavanje zagađivanja reke Lim, odnosno reke Drine. Drago mi je da smo danas dogovorili modele saradnje. Predložen je i operativni tim, odnosno predloženo je i potpisivanje memoranduma da ćemo dalje raditi zapravo na svim budućim aktivnostima gde će se realizovati, a sve u cilju naravno prekogranične saradnje ne samo država kao model dobre saradnje, već i lokalnih zajednica, odnosno samouprava, a sve će to imati zajednički cilj unapređenje i zaštitu životne sredine, odnosno kvaliteta i zdravlja ljudi.